Ne pitam ako žena si lepa na pečenje, kaže samo sa jednom pančom, pola bora, dve zbile pečenje i tebu salata. Molim? Imamo tamo naše. Gde stoji? Ej, u kutiji plavoj. Ne, u kutiji, uzmi. Iza Adriane, vidjet ćeš. Imaš hleb. Ne, uzmi u kutiju, kada je. Ima i sa strane još jedan, nema veze. Do? Do. Znaš šta? Ko će da se javiti? Nema potrebe, ne djeđam tamo, nije što da se... Šta? Neće ti se javiti. Onda sutra, da? Sutra ćemo, kad bude podeljen budžet. Radi hredi pod narazbog. Ja mislim da sutra budžet neće ni biti. Pa ne može da ne bude. Nego pete glupo. Šta? Dva puta je bilo. Znaš ovo? Dva. Evo, pa. Od gladi nije. Od gladi nije, nego... Vjerujem da niko od gladi ovde nije smršao, brate. Evo vam primjer. Slavko Štimac, Danilo Lazović. Čajka. Ko je grubio Čajku? Tiho mi radi. Da, ti kombinacije, on se je bio u paralima i Bengulsa. A Zija Sokolović na skijama, Partizan. Poste. Kako se zove ministar što je bio? Pada vlada. Lečić. Lečić. Španac. Da.